86 spasilaca 10 minuta nakon pada nastrešnice stiglo je ispred železničke stanice u Novom Sadu. Znali su da su šanse da ispod ruševina ima preživelih male, ali zahvaljujući njima i lekarima hitne pomoći troje mladih ljudi preživelo je užasnu tragediju u kojoj je 14 ljudi stradalo. Nadamo se svi i molimo za to da oni budu dobro, da se oporave. Naši gosti su ovoga jutra vođa specijalističkog tima za spasavanje iz ruševina, Vlatko Ristić i vatrogasac, spasilac i član specijalističkog tima za spasavanje Miloš Maksimović. Hvala mnogo što ste ovde ovoga jutra. Da. Evo, hoćete vi najprej da nam kažete, ovo je, dakle, vi ste svi stigli vrlo brzo posle, obojica ste bili, jel da, u Novom Sadu i stigli ste vrlo brzo posle, nakon što se obrušila ova nastrešica. Šta, mislim, pretpostavljam da je to užasno sve i za vas lično. Dobro jutro, pre svega. Da, naravno, kad smo stigli na lice mesta, tek smo onda uvidjeli kolikih je razmera ta nesreća. Po dolasku na lice mesta, da kažem, odmah smo našli našeg nadređenog, odnosno vođu svih timova, koji nam je odredio sektor rada. Dakle, smo krenuli odmah sa radom. Nismo uopšte imali vremena, niti potrebu da gledamo šta se okolo dešava, nego smo se usredsredili na naš sektor rada i krenuli sa pretragom i sa izvlačenjem žrtava iz tog dela koji smo dobili. Da, vi ste znali da kad ste vidjeli to, da su male šanse da ispod ima preživelih? Da, takvu smo informaciju i dobili, ali sve vreme dok, kažem, smo otklanjali tu betonsku konstrukciju, ploču, sve vreme smo i radili pretragu. Radili smo na taj način da očekujemo da dole ipak nađemo neko ko je možda preživeo, tako da smo na taj način i postupali. Kad ste vi stigli na lice mesta? Tako mi, kad smo dobili dojavu o tom događaju, istog trenutka smo se uputili iz Beograda ka Novom Sadu. Kao što je kolega rekao, kada smo došli na... Da, krenuli ste praktično za manje od 10 minuta. Tako je, da, istog trenutka smo se stvarno uputili i kada smo došli na lice mesta, tamo smo i zatekli već naše kolege iz Novog Sada koji su već i radili na izvlačenju lica ispod te betonske nastrešnice. Također zatekli smo i veliki broj građevinskih mašina i ljudi iz raznih firmi, iz građanstva koji su bili tu da pruže pomoć. Također, kao što je kolega rekao, dobili smo naš sektor rada, započeli smo sa pretragom i sa izvlačenjem lica. Sama ta intervencija bila je malo teža iz tog razloga što kada bi se u jednom sektoru rada započeo izvlačenje lica koje u tom trenutku daje znake života, u ostalim sektorima rada smo bili primorani da prekinemo sa samim radom. Tada su nam i prilazili ljudi sa pitanjima iz kog razloga smo stali, zašto ne radimo više, jer svako to pomeranje tih betonskih elemenata u jednom sektoru rada moglo je da ugrozi život tog lica koje se trenutno izvlači u drugom sektoru rada. Tako da situacija je bila teška. Kažem, juče smo pričali ovde da vi odmah ste znali da je ispod ruševina 17 ljudi. Pa sada, tačan broj, to je bilo spekulacija koliko je bilo ljudi ispod te ruševine. Znate kako, ne možemo ni mi da se oslonimo baš na te brojke, već smo se usredsredili na to da radimo naš posao i da što pre nađemo što više lica koje daju znake života ispod te ruševine. I to je troje ljudi na kraju je preživelo? Tako je, da. Troje ljudi, dvoje je izvučeno iz ruševine, da kažemo, ovaj treći je bio, ali manje više, da ne kažem, sam izašao, odnosno bio je povređen u toku urušavanja, pa je uspio da uđe u objekat, ali je takođe teško povređen. Uspio je da uđe u zgradu, je li? Pa da, u tom trenutku on je uspio da uđe unutra, pa da kažem, da ga je zakačila ta konstrukcija. Da, a ove dve ženske osobe su bile ispod ruševina. Jesu li one bile svesne? Pa u tom prvom trenutku su davale neke, odnosno davali su znakove života, tako da smo mogli da ih čujemo. Dešavalo se da budu u svesnom stanju, pa da nisu, da se povrate, pa da nisu, ali na svu sreću, pošto hitna pomoć je, da kažem, odmah reagovala, pa je urađena ta inicijalna pomoć, odnosno infuzija i sve to što je potrebno oko toga, tako da smo ih držali u svesti dok sve vreme izlačenje.
Da, i davali infuziju i također je bilo u medijima tih napisa da je, odnosno i ministar juče ovdje o tome govorio, da je bilo pitanje da li će jednoj od povređenih morati da se amputira ruka, da bi ona bila izvučena, ali na sreću to nije moralo da se uradi. I kažu da ministar je rekao i neke vaše kolege da to zaista bilo i za vas potresno i sve slike koje ste vidjeli i sve te ljude koji su nažalost tu nastradali. Pa naravno, sam događaj je tragičan, kako i za nas, mada mi u tim trenucima kada obavljamo naš posao, nema mesta tu nekim emocijama. To dođe kasnije. Naravno, te kolege koje su izvlačile to lice koje je u tom trenutku bilo svesno, mogu da zamislim koji su oni pritisak osjećali, ali oni to ne pokazuju. Sva sreća, uspjeli su to da podignu, jer to je više tona tog betona koji je pritislo to lice. Bila je ta opcija ili da se podigne, da se izvuče lice ili da se ostrani ruka. Tako da sva sreća, uspjeli su i završili su baš onako posao kako su oni htjeli. Što je vam bilo najpotresnije? Pa da kažem iskreno, najpotresnije je bilo sa decom, odnosno sa tom najmlađom decom kad smo ih izvukli iz podruševina. Da kažem, to je taj neki ono psihički udarac koji je bio najteži u tom trenutku. Svi smo se trudili da to prevaziđemo, odnosno da nastavimo sa radom kao, ajde sam možda ružno reći, kao da se ništa nije desilo, ali da bi dalje mogli da nastavimo. Tako je, da. Tako da je to meni lično, pretpostavljam i ostalim kolegama, najteži trenutak u toku te intervencije. Vi ste učestvovali u mnogim akcijama do sada, vi ste mlađi i vi ste učestvovali u brojnim akcijama spasavanja, ali u čemu ste vi sve učestvovali do sada? Koliko je ovo bilo drugačije od onoga u čemu ste ranije učestvovali? Pa da kažem, sa specijalističkim timom za spasavanje iz ruševina sektora za vanredne situacije, od kad sam ja uopšte u timu, bili smo, da kažem, kad je bio veliki zemljotres u Turskoj, bili smo sad u Bosni kad je bilo u Jablanici. Tako da u poređenju sa tim zemljotresom u Turskoj, tamo jesu to mnogo veće razmere urušavanja i mnogo više žrtava, ceo grad je srušen. Ali nekako ovo je na vašoj teritoriji. Znate da tu sigurno ima lica, da morate da vadite žrtve koje i nisu u životnom stanju. Tako da je to stvarno, stvarno bilo, da kažem, ovdje nama u našoj zemlji jedna od najtežih intervencija. Vama isto, pretpostavljam. Naravno. Jedan tragičan događaj i teško za sve građane Srbije, tako i za nas. Da. Je li sad kako to izgleda, kažu da je taj to što je palo, da je bilo nenormalno teško i da je trebalo mnogo vremena da se to podigne. Evo, vi ste sad to objašnjavali kako to morate da vodite računa i kako se to podiže, jer naravno osjećaj svakog čoveka je da se to sve što pre podigne, ali vi ste morali u tom trenutku da razmišljate o tome da li će i ta podizanje tog tereta da ugrozi živote ako je neko ispod preživao, a evo jeste. To je bilo malo teže i objasniti ljudima koji su bili. Ja bih im s ovim putem zahvalio svim tim ljudima iz tih građanskih firmi. Aha, koji su vam pomagali. Tim vozačima tih građanskih mašina bili su rame uz rame sa nama, pomagali su. Oni su više, kao što sam rekao, bili na onoj emotivnoj strani. Oni su htjeli to što pre da se podigne, što pre da se skloni, ali problem je bio zato što je to bilo sve iz tih segmenata i svako to pomeranje je uticalo da se cijela konstrukcija koja je duž same željezničke stanice pomera. Tako da bilo veoma teško zato što je to poprilično veliki teret. Pa da kažem, podizanje cele te konstrukcije, svi su očekivali da se ta konstrukcija podigne. Da. Ali toliko je bila teška da smo mi jedva uspjeli tih nekoliko par centimetara samo taj jedan deo konstrukcije da podignemo, da možemo da izvučemo žrtve koje su davale znakove života. Tako da te mašine tamo što su bili veliki kranovi, dizalice, svaka mašina je mogla određeni deo posla da uradi, jer gore i da kažem taj krov od
železničke stanice koji je malo smetao onim velikim kranovima, nisu baš mogli da nađu dobar ugao, što kaže, ugao da mogu da podignu, tako da tu moralo više mašina odjednom da to podiže, kažem, samo tih par centimetara da ih izvučemo. Kasnije je nastavljeno segment po segment uklanjanja te cele nastrešnice. To je trebalo tokom čitavog dana u petak. Tako je. Kao što je rekao kolega, bukvalno iz razloga što je konstrukcija iz jednog dela, prenosa se vibracije, tako da na jednom kraju kad se, da kažem, ustresede na žrtvu, kada imaju neku operaciju koja je malo onako pipljivija, mora i ostali sektori rada da stanu. Iz tog razloga je to možda trajalo duže. Ja iskreno da kažem, nama je to vreme prošlo vrlo brzo. Mi kad smo se okrenuli, već smo videli da je pao mrak. Ovo što smo imali predstavu koliko vremena prolazi. Da, verujem. I da, znam da vas u tim trenucima negde ta nada najviše pokreće da ipak možete nekome da pomognete, da spasite bar neki život iz ove katastrofe. Tako, pa to je generalno u našem poslu kao vatrogasca spasioca, da je ta nada tu da nam da snage da mi nastavimo dalje, da spasimo što više lica. Iako, kao što ste vi rekli na samom početku, znali smo da je to jedna velika katastrofa, ali dali smo sve od sebe i pokušali, uradili naš posao najbolje što znamo. Da, vaš posao je stvarno užasno, užasno težak i to što vi kažete, nemate ni pravo, ni mogućnost da u tim trenucima padate u neki očaj kad vidite to što, a videli ste mnogo, mnogo užasnih stvari u vašem poslu, kad vidite to morate da nastavite dalje i pretpostavljam da vam je sad u ovoj situaciji bilo dodatno teško da nastavite dalje kad ste videli šta se zapravo dogodilo. A da kažem, jeste istine ima u tome, ali s obzirom da tu niste sami, da su pored vas kolege koji su u istoj situaciji kao i vi, to vam nekako skloni vas tog puta da se ne saosećate sa situacijom koja je tu. Pa kao i lekari koji kad spasavaju živote, vaš posao je na neki način sličan, zar ne? Tako je. Kasnije to sve kad se završi, onda je, da kažem, kroz to analiziranje, intervencije i svega, tu se ispričamo kroz raznorazne, da kažem, priče i, aj sad možda ružno rečeno, šale, ali lakše nama da se ispraznimo na taj način nego da držimo u sebi, jednostavno lakše funkcionišemo kasnije. Jer inače ne biste ni mogli raditi taj posao, mislim, to je, da. Da nemate te neke mehanizme i to su i treninzi koje prolazite i sve ostalo da biste mogli uopšte da se nosite sa tim situacijama. Nezamislive su. Meni je evo teško i da vidite i sami da se i mučim i da vas pitam bilo šta i htela bi zapravo da, naravno da i hvala vama što ste došli jer uvek radite ogromne stvari za sve nas, za građane i za vreme poplava i za vreme svih mogućih nedaća ste uvek tu i hvala vam mnogo u ime svih građana Srbije. Znam da svi građani bi voljeli da vam sad mogu, imaju priliku da vam se lično zahvale, ne samo za ovu akciju, nego i za sve akcije koje ste sprovodili do sada i koje ćete sprovoditi u buduće, a nadamo se da će ih biti što manje. Svi se nadamo i vi se nadate da će biti što manje. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas, što ste eto podelili sa našim gledaocima, iako je jako teško pričati o svemu ovome samo dva dana nakon što se dogodilo. Velikom hvala što ste bili ovde. Hvala vam.